Drugi, drugi, drugi. Recimo, šta je? Ko je to? Mi to otmemo, brate, da ne mislimo mnogo. Čekaj, da otmemo i da karamo, čiče, da otmemo i da karamo, čovječe. Čekaj, šta? Krle, ajde popijemo pićence. Ajde popijemo piće, šta ti je sad? Nemoj da se pomeraš. Jel ti ne znaš za šalu, bre, Krle? Kizo, nema. Idi poljubi, daj žive. Urlike, a najnbolan. Idi se poljubi, daj žive. Kakve je dajđenca? Pa ti pička ti mati nenormalno, poljubi, daj žive. Kizo, ne uvalju, da li traže jebos? Pa poljubi ga jebos. Ma koga je on dajđen? O, bake, bro, 20 godina se nisu vidio. Kizo! Ej! Kako se na engleskom kaže free shop? Hoće li šta bivša braća popit? Šta ćemo s krompirom, kecmane? E, kako šta ćemo? Pa plaćeš ga. Ne dolazi u obzir. Šta reče? Ko neće da dođe? Pa evo neće više, evo. Jel u redu? Za ko nisu kevoje? Kevi mi rođene. Me zajebavaš, pa to. Pa nemoj da me diraš, čekaj, čekaj, gledaj me u oči. Imaš 4 jabuke, znaš. Ja ti uzmem 2. Koliko ti ostaje? A što da mi uzmeš 2?